procenili smo da svi zajedno, kažem, koji se bavimo socijalnom zaštitom, procenili smo da je neminovno da, eto, počnemo sa otvaranjem određenih pitanja koja su sada posle relaksiranja stanja uslovljenog pandemijom veoma značajna. S obzirom da sistem socijalne zaštite je veoma dobro funkcionisao u nametnutom stanju koje je moralo zbog zdravstvenih prilika da se organizuje rad malo na drugačiji način nego što to sistem socijalne zaštite zahteva. Te je ovo prilika da mi izlistamo određena pitanja, zaključke i da razmotrimo određene preporuke koje ćemo uputiti ka donosiocima vlasti. I ovo neće biti prvi ovakav okrugli sto. Planiramo da Pirot je domaćin i eto da probije led, tako kažem. A imat ćemo okrugle stolove po čitavoj Srbiji iz razloga što smatramo da je u sadašnjem momentu veoma bitna decentralizacija i dekoncentracija sistema socijalne zaštite, da svaki region ima posebne odlike i mora da razvije određene usluge koje su jako bitne za taj region, a da prosto je to značajno da iz ovakvih panela dobijemo inpute šta je ono što određenom regionu je potrebno i šta je ono što će regioni razvijati nadalje, a u skladu sve sa potrebama korisnika na tom regionu. Cilj nam je da ovakvim diskusijama dobijemo određene, kažem, inpute, zaključke, preporuke koje ćemo formirati i na osnovu kojih ćemo malo promeniti funkcionisanje centara za socijalni rad, jer je neminovno, a pandemija nas je naučila da moramo i malo drugačije da radimo, da drugačije razmišljamo i da budemo spremni za neke nove izazove. Izazov sa kojim smo se susreli jeste da za kratko vreme organizujemo način rada da svi korisnicima budu kojima je to potrebno, budu dostupne usluge socijalne zaštite pre svega i da bez određenih jasnih instrukcija koje su veoma kasne u početku, da se na lokalu organizujemo, da aktiviramo sve snage koje će nam pomoći da realizujemo, kažem, sve usluge koje su naši korisnici, a to su specifične grupe korisnika, zahtevale i to je jedan od, i mislim da smo to dobro odradili, i to je jedan od izazova. Naučena lekcija jeste da moramo drugačije da razmišljamo, da moramo otvorenije da razmišljamo i da radimo pod nekim novim uslovima. Konferencije, prijemi, zahteva i sve ostalo moraće na drugačiji način verovatno da se sprovode u narednom nekom periodu. Morat ćemo da se navikavamo na digitalizaciju, na nove tehnologije i na razvijanje novih usluga koje će biti primerene za uslove nekih možda vanrednih situacija koje će nas možda snaći u narednom.